U planu mi je da moja porodična kuća postane u potpunosti pametna kuća, a kada kažem pametna, mislim na svim nivoima. Od implementacije solarnih panela, rasvete, pametnih usisivača i sl. Jednostavno rečeno, sve što mogu da automatizujem, pokušat ću da automatizujem. Kompanija Yale me je kontaktirala pre određenog vremena i to baš u vreme kada sam ja krenuo sam da istražujem pametne brave, to jest to tržište, a bukvalno jedan dan pre nego što sam ja skapirao šta je ošte Yale, mi stiže mail od njih. A posle kažu da nas ne špioniraju. Šalu na stranu, koincidencija, ali desila se u pravi čas baš u vremenima kada sam dotrejala i 30 godina stara ulazna vrata zamenio sa novim, gde je, kao što sam već rekao, bila ideja da ugradim neku pametnu bravu, a Yale Linus Smart Lock je mnogo više od pametne brave, odnosno ceo taj Yale sistem. Pa da ne tupim mnogo, hajde da pričamo o tome. I odmah mogu da vam kažem da je Linus Smart Lock ozbiljna pametna brava, ali i mnogo više od toga, to jest u pitanju je ceo sistem. Yale nam je praktično poslao 4 uređaja. Linus Smart Lock, to jest pametnu bravu, Linus Adjustable Cylinder, Connect Wi-Fi Bridge i Smart Keypad. I detaljno ću vam kroz ovu video recenziju objasniti šta svaki od tih uređaja radi. Pa krenimo prvo od Linus Smart Locka, odnosno Linus Yale pametne brave, odnosno njene instalacije. Glavni preduslov da bi ova pametna brava uopšte funkcionisala je taj da imate cilindar sa obostranim otključavanjem. A šta to tačno znači? To znači da ako je ključ sa unutrašnje strane, da cilindar možete da otključate i sa spoljne sa nekim drugim ključem, odnosno sa isti takvim ključem. Nažalost, većina cilindara na našem tržištu nema tu funkciju. Međutim, Yale ima rešenje. Svesni toga, olakšali su potencijalnim kupcima ovu muku, jer imaju Linus modularni cilindar, koji ima i tu funkciju, a zbog svoje modularnosti će praktično odgovarati bilo kojim klasičnim vratima. Ono što bih u startu želeo da napomenem, da je instalacija baš jednostavna i da je Yale napravio veoma kvalitetna video uputstva u kojima se jasno vidi kako šta funkcioniše i gde koji deo ide, pa predlažem da pogledate lokalizovane video materijale, odnosno materijale na našem jeziku, u opisu imate link. Takođe, postoji video uputstvo za montiranje pametne brave ako kojim slučajem imate kompatibilan cilindar, a takođe pronađite link u opisu. Međutim, ja ću vam pokazati kako smo sve instalirali, odnosno prikazati vam koliko je to jednostavno. Ja nisam imao kompatibilan cilindar, pa sam koristio Linus modularni cilindar, u čijem paketu dobijate sve preko potrebne dodatke. Nastavke, šrafove, alat za montažu i sl. A između ostalog i dva ključa koja će vam nakon instalacije služiti samo i isključivo kao klasičan ključ u slučaju ako nestane baterija u bravi. Ok, idemo po redu. Prvo sam demontirao svoj stari cilindar. Potom iz paketa Yale Linus modularnog cilindra izvadio sav alat i šrafove. Pogledao pažljivo koliko je bilo potrebno da produžim Linus modularni cilindar da bi odgovarao mojim vratima, to jest uporedio ga sa starim. To sam uradio tako što sam ošrafio dva sigurnosna šrafa i uklonio zaštitne pločice sa samog cilindra i instalirao odgovarajući produžetak na Linus modularni cilindar. A svaki od produžetaka ima jasno naznačene mere. Što bi se reklo, baš treba da vas boli uvo i da ste apsolutno neprisutni u momentu kako biste ovo pogrešno instalirali. I to bi bilo to, cilindar je bio spreman za instalaciju, to jest ubacio sam ga u vrata. Potom sam dodao odgovarajući nastavak sa unutrašnje strane brave, zašrafio sigurnosni šraf da cilindar ne može da ispadne i probao da li se sa Yale ključem vrata otključavaju, odnosno zaključavaju. Na red je došlo ubacivanje dummy ključa sa unutrašnje strane, to jest ima ih dva u paketu, a u zavisnosti od debljine vrata ubacujete odgovarajući. U mom slučaju to je bio kraći. Ok, ovo pogrešno zvuči, ali morao sam kraće stavim. Dakle, jednostavno je samo pratite uputstvo. A sada prelazimo na samu bravu, a ta instalacija je još lakša. Sa leve i desne strane imate dva klina koji se jednostavno otvore i kada to uradite možete da instalirate nosač brave, odnosno da ga oslobodite. Inače, brava radi na 4-2A baterije koje dolaze u paketu i kojima se pristupa vrlo lako jer je poklopac rešen elegantno sa magnetima. Na tom istom poklopcu postoje QR kodovi, ali o tome nešto kasnije. Nosač brave ima tri šrafa imbus tipa koji treba da odvrnete, a onda sve zašrafite cilindar i tako je to već sve dovoljno čvrsto. Međutim, postoji dva dodatna šrafa, pa je praktično nemoguće da bilo šta spadne i slično.
Onda smo ubacili dame ključ u bravu, namestili ga u odgovarajući položaj, prislonili bravu i spustili klinove, kao i instalirali u visini Yale logoa na vratima magnet koji dolazi u paketu, a koji ima svoj plastični cover, to je to. To je sve što treba da uradite. Naravno, sad vi već možete da otključavate i zaključavate bravu, da kažemo, ručno. Ali ovo je pametna brava. Očekivano, pametna brava ima svoju pametnu aplikaciju, Yale Access, koji možete pronaći u srču Apple App Store-a ili Android Google Play prodavnice, a možete iskenirati QR kod sa uputstva ili poklopca brave koji će vas odvesti do downloada aplikacije. Po instalaciji aplikacije potrebno da napravite Yale nalog i unesete svoj e-mail, broj telefona i kreirate šifru. Nakon toga možete staviti svoju sliku, a na vaš e-mail ili putem SMS-a, kako god da ste izabrali, će stići verifikacioni kod i imate vaš nalog. Nakon toga spremni ste da setapujete vaše Yale uređaje i to se radi veoma jednostavno tako što ćete skenirati QR kod na tom nekom uređaju koji se u slučaju pametne brave nalazi sa unutrašnje strane poklopca. Nakon toga sledi par kontrolnih pitanja sa koje strane je brava, odnosno da li imate unutrašnju bravu, da li postoji spoljna brava, da li brava može se podignu na gore itd. Znate te tipove brava, uglavnom odgovorite istinito što je jako bitno na tih par pitanja i to je to. Nakon toga možete dati ime vašoj kući, ja sam hteo da napišem ex home i krenuo sam, ali sam nekako uspeo exho.d, ali bar nisam pogrešio kod imenovanja ulaznih vrata. Naravno, sve ovo i kasnije može se promeniti što sam i uradio, a takođe možete uslikati vašu kuću i to staviti kao cover fotografiju. Potom će aplikacija jednostavno proveriti da li vaša brava ima poslednji firmware i možete da ga updateujete, ja nisam imao poslednji pa sam updateovao, što je sjajno, sve me praktično aplikacija opominje. I onda kreće kalibracija brave, gde praktično ti kaže okreni ključ recimo skroz desno, okreni ga skroz levo, ti kažeš jesam uradio sam, potvrdiš, onda otvoriš, zatvoriš vrata, otvoriš vrata do pola, zatvoriš praktično, pratiš uputstvo i tako ćeš da kalibrišeš bravu. Ako nešto slučajno zezneš i nisi dobro kalibriso, ne brini, možeš da rekalibrišeš. Ja sam to sve uradio iz prvog puta i to ide baš glatko i još jedan put bih iskoristio priliku da pohvalim ta njihova uputstva i način na koji se sve setapuje. Jednostavno, mnogo je lako. Pređimo sad na funkcionalnost, odnosno najbolji deo, i hajde vidimo što ova pametna brava zapravo može da radi. Bukvalno sve što vam padne na pamet da bi jedna pametna brava mogla da uradi, a verovatno i više od toga. Recimo, ja sam očekivao da ova pametna brava može da se otključa putem pametnog telefona, i ta funkcija postoji, više nikada ne mora da nosiš ključ i da razmišljaš o što je ključ. Takođe, očekivao sam da postoje logovi kada je ko ušao, da li je zatvorio vrata, koliko su bilo dugo otvorena vrata i slično. A moguće je i dodavati korisnike. Konkretno, odmah sam supruzi dodao vlasnik prava. E sad ide onaj deo gde neke stvari nisam očekivao, ali su genijalne. Recimo, možete nekome poslati poziv putem SMS-a i kada kliknete link, instalirat će mu se Yale aplikacija, gde je dobio pozivnicu za guest nalog, odnosno gost nalog. I tako tom nekom omogućiti da otvara i zatvara vrata. Ali pazi sad, Yale se uvezao sa platformama za iznajmljivanje nekretnina, dobro poznati Airbnb i Operto. I onda taj neki stanodavac može gostu da pošalje ključ, to jest pristup apartmanu preko aplikacije i navedenih servisa. A da se pritom nikada ne vidi sa tim gostom. Recimo neki primer, otputovao sam u Peking i ja sam taj neki stanodavac. I u Pekingu sam, dakle Kina, brate, daleko. A sa druge strane, u Rimu imam taj neki apartman koji nekome hoću da izdam. Bukvalno mu pošaljem taj guest nalog, kažem od kad u kad važi taj guest nalog, sve to može se podesi, odnosno radit će to ekipa iz Airbnb-a i to je to. On pristupa, izlazi iz tog stana i ta što vidiš kad je ušao, kad je izašao itd. Jednostavno rečeno, sjajna stvar, u smislu da ne moraš fizički se vidiš sa nekim da mu daš ključ, jer opet ponavljam, Peking s ove strane planete, a Rim s ove. Što naravno štedi i vreme i novac. I pritom je mega jednostavno. E sada, da bi to funkcionisalo, potrebno je instalirati Yale Connect Wi-Fi Bridge, koji praktično spaja vašu pametnu bravu i vaš router. To naravno omogućuje da bravi pristupite od spolja iz bilo kog dela sveta dok god ima interneta. Što bi se reklo, dok god ima interneta, sve radi.
Također s ovim dodatkom i proširujete domet brave. Samo je potrebno da postavite Connect Wi-Fi Bridge u Bluetooth domet brave i Wi-Fi domet routera. Konkretno, to u stanovima nije problem, odnosno ta instalacija, ali recimo meni bilo malo problem kod kuće, zbog čega imam ta ulazna vrata, odnosno praktično ulazna vrata u zgradu, kuću, kako god koju želimo nazovemo, pa dva sprata stepenice i onda ide moj stan. I jednostavno rečeno, nemam šuku utičnicu tu negde u hodniku, što ću naravno da izvedem, ali u stanu klasičnom to nije nikakav problem jer se taj i ruter i šuku utičnica i sve, odnosno sve je jako blizu i u okviru jednog stana. Međutim, morao sam ovo da napomenem da budete svesni toga. E sada, kakav je domet? Pa poprilično dobar domet, uspio sam, ali sam na momente znao i da izgubim taj Wi-Fi signal, odnosno komunikaciju sa bravom, i bilo je praktično nekih 10 metara vazdušno i gomilo zidova. Opet ponavljam, to dosta zavisi i od samog rutera, ali kada pričamo o Bluetooth konekciji same brave, ona je poprilično kvalitetna. Međutim, sa Wi-Fi bridge-om dobijete još par nekih mega cool stvari. Konkretno situacija evo, možete da ga integrišete sa Alexa, Googlom i Siri-em, šta god da izaberete, dakle praktično su svi digitalni pomoćnici najpoznatiji i pokriveni. I onda recimo neko mi dolazi kući, ja sad znam da dolazi i on mi zvoni, ja ga čujem, zavalio se u krevet, mrzim me da ustanem dole da mu otključam. I šta mogu da radim, mrzim me i da uhvatim telefon koji mi tamo negde stoji i to me mrzi, ja samo kažem OK Google, open main door ili open ulazna vrata, kako god to želim da nazovem. I automatski će se vrata otvoriti. E sada, taj neki gost je ušao u kuću, penje se gore, možete u okviru aplikaciji namestiti da se nakon recimo 10 sekundi ili više, kako god već želite da stavite vremenski interval dugačak, zaključaju automatski vrata, što je mega korisno. U prevodu, uopšte ne razmišljaš da su otvorena ili zatvorena vrata, sve funkcioniše vrlo jednostavno. A postoji i mogućnost automatike, a to je meni najbolje kod ove brave. Ok, koliko vam se puta desilo da izađete iz kuće i onda razmišljate da li ste ili niste zaključali vaša ulazna vrata? Mislim, ovo je retoričko pitanje, znam da je odgovor mnogo puta. Yale pametna brava ima i tu mogućnost da prati lokaciju i vaš Wi-Fi range, odnosno range vašeg telefona, i da čim zamaknete oko 200 metara od kuće, sve automatski zaključa. Dakle, Vule i ja smo počeli da se udaljavamo od kuće, a onda smo nakon nekih 200 metara ubacili naš telefon u airplane mod, kako Yale pametna brava ne bi više imala pristup GPS-u i Wi-Fi-u. Pa smo se vratili do kuće da vidimo da li su vrata bila zaključana i bila su zaključana. Čim sam isključio airplane mod, jednostavno dobio sam i GPS koordinate, dobio sam i Wi-Fi, brava je znala da sam ja tu u blizini kuće i otključala se automatski. Dakle, uopšte više ne razmišljaš da si zaključao ili nisi, ideš gde hoćeš, odlaziš gde hoćeš, naravno pod uslovom da sve vreme držiš telefon kod sebe. Međutim, šta se dešava kada si zaboravio telefon? Nema problema. Yale ima Smart Keypad dodatak, koji ćete naravno instalirati negde s polja i možete lako otključati vrata jednostavnim kucanjem šifre. Instalacija ovog dodatka u Yale ekosistemu je također jednostavna i opet su u okviru Yale Access aplikacije skenira QR kod vašeg Smart Keypada, koji će automatski biti prepoznat, kome će se automatski aditovati firmware i slično, i on odmah radi. Inače, Smart Keypad ima pozadinsko osvjetljenje što je super u mraku, a jedina je mana što tasteri nemaju zvuk. E sada, ne znam da li Yale Smart Keypad ima integrisan zvučnik, te ako ima, ovo se vrlo lako može updateovati uz neki naredni firmware. Na svu sreću, tasteri su vrlo jasni, vrlo precizni i nema greške, nisam imao nikakvih poteškoća i problema, ali recimo supruga je to primetila i to bi stvarno bilo dobro da implementiraju, pod uslovom naravno da imamo zvučnik u tom malom uređaju. Također, vratimo se opet na onu automatsku funkciju otključavanja i zaključavanja, zašto je to meni jako bitno. Kada nosim ključ, moram da otključam vrata, nosim neke kutije, non-stop nosim neki hardware, pogotovo kada studio budemo prebacili kod mene kući, to će biti ogroman problem, jer možeš da zaključavaš kuću i zbog dece, i zbog stvari, i zbog svega. I onda nosim tu neku kutiju, onda spustim kutiju, izgrbavim se, otključam vrata sa klasičnim ključem i onda opet uzimam kutiju. To je jednostavno jedna smara, pogotovo kad nosiš gomilu stvari u rukama. E sad ovo više ne mora da radim, jednostavno ući ću u range sa telefonom i automatski će se otključa, samo gurnem kvaku, uđem i to je to. Inače, ja sam toliko bio oduševljen s ovom bravom da sam odlučio malo se zezam sa klincima, odnosno najmlađima. Pokušaj otvoriš vrata opet. Mogu! Pa ajde probaj opet. Ali mogu! Što ne možeš, otvoriš vrata? Da čekaj, kako je? Gledaj sad ovo. Abrakadabra. Abrakadabra. Otvori vrata. Aha, zatvori vrata. Zatvori vrata, vidiš. Gledaj sad, zatvori. Gledaj sad ovo. Abrakadabra. Ajde, Aki. Abrakadabra. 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 Ajde, pokušaj otvoriš sad vrata. Nije, Đu! Oči ja. Ajde, ne može. Eto, ne.
Neću. Najjači lik. Abrakadabra, otvori. Evo, klikni ovdje, otvori, klikni ovdje. Abrakadabra, otvori. Nijem. Otvori, ajde. Ajde, djeca, slobodno ste. A vratimo se sad opet na Smart Keypad, koji je jednostavna stvar. Dobro poznata stvar, dobro poznan sistem, nije Yale ovdje izmislio toplu vodu, ali se recimo Vuletu mnogo svidjelo jer on zna i da zaboravi jako često telefon, a ključeve da ne spominjem. 3, 8, 9, 7, 2. Više ne moram da nosim ključeve, da pitam ovu da mi da da odključam vrat, nego samo dođe mi ukucam šifru. Se sviđa? Da. A da mi daš telefon? Ne. Da to. Izvoli. Ajde, čas. Ok, ljudi, da sumiramo. Kompletan Yale sistem je zaista odličan i bilo ga je lako nagraditi sa X Advanced Design priznanjem. Na pitanje gde ovo ima da se kupi i koliko košta, reći ću da u opisu imate sve linkove. A na pitanje šta ću ja da uradim sljedeće u svom domu i napravim da bude još pametniji, odgovor je da dosta razmišljam o Zipatu i Schneider Electric rješenjima za pametan dom, gde ću vrlo lako moći da integrišem i kompletnu Yale priču. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, zapratite nas na svim društvenim mrežama, u opisu imate sve linkove, sve što je potrebno, obavezno udarite taj like. Pa da ne tupim mnogo, vidimo se uskoro neku novu klipu recenziju ili šta god to bilo. Ćas! Sama činjenica, ovo je peki najgora mačka na svetu. Sama činjenica da ne mora nosiš ključ, ne mora da razmišljaš da si zaključio ili nisi, je genijalna. Peco, ti tebi sviđa ovo, jeli Peco? Peco. Najgori mačar, znači samo jede, ne voli da se mazi i ne planira da ode.